Nestrpljivo je 60-ak mališana uzrasta od 7 do 9 godina iščekivalo najavljene goste. I to ne bilo koje, već FIDE majstore iz našeg grada, sa uredno i pravilno poslaganim figurama na tablama uz duboku i neophodnu koncentraciju, želeli su što pre da pokažu kako igraju šah. Deda me je naučio da igram šah. Kad je to bilo? Pre 6 godina. I od tada? Igram šah. Pa ja sam naučila da tu treba da se misli, da treba da se pazi i da moramo da o svakom potezu razmišljamo. Svi oni pohađaju šahovsku sekciju, časove koje prema rečima učiteljice Rade Pavlović izuzetno vole. Počela je sa radom u oktobru mesecu i imamo sve više i više članova, zainteresovanih, sada ih je negde oko 60. I imali smo jedan novogodišnji turnir i evo ovaj danas divan događaj i nadam se da ćemo nastaviti da proširujemo svoje članstvo i da će ljubitelja šaha biti sve više. Iako možda i nisu znali šta je i kako se igra simultanka sa FIDE majstorima, danas su sva ova deca pobednici, kaže šahovski velemajstor Draško Beguš. Divan dan za šah, divan dan za školu, divan dan za ove mališane. Kažem, to sam već naglasio 2-3 puta, mislim da neće biti završetak ove šahovske priče i nadam se da će ovakvih lepih šahovskih trenutaka biti zaista u narednom periodu jako puno. U osnovnoj školi Nikolaj Velimirović trude se da deci dopadljivo i zanimljivo predstave što više načina za interaktivno učenje i sticanje novih znanja. I šah je jedan od njih, a današnji događaj mogao bi da bude prekretnica za uvođenje ove discipline kao izbornog predmeta i u šabačke škole.